Dobar vam dan. Kanal Bakine kuhinje, dobro došli. Danas idemo s jednim kuhanim jelim brzim. Ja što volim kad je ovako nešto brzo, zaista pa ispadne fino, a ispašće fino jer je proveren recept. I zaista je sjajno, jedan sjajan ručak, samo je potrebno jedna supica, sad kakva supica, ako nema ništa, daj iz kesice, daj što daš. To je jedan savršen ručak, kako nikad niste probali, evo odličnog recepta za jedan francuski krompir. Francuski krompir. Francais, parlez français. Idemo da vidimo šta će nam biti potrebno. Biće nam potrebno krompira. Ja sam ovdje stavila oko 500 grama. Idemo odmah krenuti na recept. 500 grama, pleh podmažite, sad ćemo ga malo uvećati, znači evo, podmazali smo pleh. Krompir smo obarili, odnosno skuvali i sad ćemo krompir poređati u pleh. Znači pola krompira, ovaj krompir malo nije baš... Ali dobro, sad ćemo to, nećemo ništa raditi, dobro. Poređimo kobasicu. Fantasija. E sad, preko toga ubaciti nekoliko krompira, koliko sad vi želite. Bože, krompir. Kovanih jaja. Dodati odrzgo. To smo čop ćemo skloniti sad malo na stranu. Da vidimo šta ćemo sad uraditi i šta nam je sad neophodno. To je da napravimo prelih. Ovdje imamo pavlaku, jedno 200 grama i jedno jaje. U to ćemo udrobiti jedno 3 čena belog luka. Ja kad I sad prelivam. Pozdrav, dragi moji, evo mene i našeg ručka koji je toliko base, toliko brzo spremi. Nisam ga baš probala kako treba. Ako ovo ne probate i napravite, onda nemojte uopšte pokušavati da budete kuvarica. Fantazija. Koja mu saka, koji ba krače. Ja.
Koliko je dobro. Jeste gladni? Vrhunsko. Lala boška. Jedan skuvao sam supicu. Ovo je jedan od najljepših krumpira koji pravim. Ako vam se recept dopao, neki lajkić, neki komentar, neki smajlić. Prijavite se na kanal, zaista ništa ne košta i budite deo ove velike zajednice. Što volim da jedem? Znate šta mi nije jasno, zašto nemam 100 kila? Vau! A toliko toga dobrog sam raspremala. Nekaj malko goja sam, pa i ja sam. Ja sam skinula 10 kg. A on se tu drži. Ljubimo se. Hvala ti Bože za divno mjelo. Molimo ti se, sačuvaj nas. Samo nam daj zdravlja. Sačuvaj nas od bolesti, od nerviranja, od problema. Vrhunsko. To je sve za danas. Mi vas pozdravimo sa kanala. I prije nego što odjavimo ovaj recept, ja vas molim za malo pažnje. Znači, želim vam nešto pročitati zaista, što se kaže pametno. Evo, pročitat ću vam nekoliko mudrih izreka Patrijarha Pavla. Saslušajte me, zaista je divno. Gledaj da me imponuješ ne svojim znanjem i svojom učenošću, nego svojim smirenjem. Nevolja je bilo i bivaće, ljudi i neljudi je bivalo i bivaće. Okolnosti ne zavise uvijek od nas, ali da li ćemo biti ljudi ili neljudi, to od nas zavisi. U teškoćama sačuvaj svoj mir i nerve, a sa vjerom da je Gospod iznad nas, da nas podržava i misli o nama i pomaže nam. Saslušajte sad ovo i dobro razmislite o ovome. Jedna čaša vina je mera, dve čaše vina su mnogo, tri čaše su malo. Još jednom. Jedna čaša vina je mera, dve čaše vina su mnogo, a tri čaše su malo. Evo sad dvije čaše, već si pijan i još hoćeš. I jedna od najvažnijih i najboljih. Da je Bog teo da čovjek puši, ugradio bi močak. E, to su divne izreke mude Patrijarha Pavla. Završavamo. Čujemo se ujutru ponovo. Hvala vam što ste nas gledali.